hiljada. Dolazim s posla i ona kaže, mama, držim još 6 hiljada. Što sam joj čuvala? Pitam zašto? A ona kaže da sam ti ih dala, kupila bi tati lek. A ja kažem, ćerko, leka, para je imala, leka nije bilo. I ona šepte, šepte, kaže, što mi ne zaposliš? Što te zaposliš? I ti ćeš da umreš. Ko će mene da čuva? E, to je nešto što je mene vratilo u život. I tad sam stala na sobstvene noge. I rekla sam, evo, nikad neću pasti dok mogu da mrnam. Kako ste došli do Helpa? Kako sam došla do Helpa? Ja svake godine znam da je Help ima nije u hranu izađe. Nešto se nudi. Ali nikad nisam ranije ni mogla da podnesem. Niti sam mislila da podnosim uopšte. Čak ni za plastenik nisam. I na kraj pameti sam dovela prvi plastenik preko izbjeglice 2002. godine. Moje zemljište je njihov plastenik. Onda su ovdje su dobili plastenik pre par godina, jedno ga tamo 30 metara. I onda su meni tad pitali o čuli i ja sam rekla šta će mi kog djavala, kako ću ja sama to da radim. I sad i nije mi bila namjena plastenik. Tražila sam, podnela sam za kultivator da imam ko da mi ga, da pozovem komšiju da ga obradi. Međutim, došao je on, ne znam kako se zove, malo to što je bio sa vama. I rekao je, znaš šta god, to je čovjek iz Helpa. Da, on već, ali ne znamo ime. Mi se zezamo, ali ne znamo ime. Kaže da udaš plastenik. Ko će mi će ovo plastenik? Imam već jedan plastenik. Meni treba kultivator. Kaže, zabranjeno je. Polovni tamo, nemam pojma. Moraš, rekao, a gde čoveče da ga stavi? I on se zezna, kaže, hoćeš plazati očisti. A rekao, hoću, ko strušiš plenju, ko ćeš sve ovo slobodno. A rekao, jedina solucija postoji gore, ali moram da skinem. Stari plastenik, on je već i bio dotrajao. I moram, kaže, 8 metra, rekao 8 metra, pa imam i jabuke gore. Moram jabuke da izvadim, to je bilo januar. On kaže, moraš to za 10 dana da izvadiš. Dobro, vi ste dobili plastenik, ali kako ste došli do ovoga da vam kuću srede? To je bilo izašlo. Konkurs je bio taj projekat. Projekat je bio izašao, to su mi svi rekli. Projekat je već postojao u Hanu. Puno svi ljudi, ona... I vi ste konkurisali? Da. I pitala sam šta treba da bi konkurisala. Uslov je bio da bude kuća legalizovana. Ja sam rekao daj, ako uspam da legalizujem, šta ako ništa ne bude, a ja već pare pozajmila. Ali eto, rešila sam da riskiram. Legalizovala sam kuću. I onda 355 da vadim za jedno dete, da vadim za drugo dete. Da idem u socijalno da podnesem i da platim 650 dinara. Pa sad kažem da li si moguće plaćaš potvrdu, a ne si korisnik socijalne. Onda se to nešto odlagalo, pa onda ponovo da se ide. Bio je neki zastoj, nisu se valjda dovoljno broj prijavili. I onda nekoliko puta. Kad posle završeno, kaže urodilo plodom, ja sam 29. Tako bilo. Međutim, dolaze oni prvo kod mene, ja pitam, čekaj, sam 29. Tako što šta da radimo, najbliže si prvo imaš sreće ti. I šta ste sve dobili? Rekla sam, što se tiče toga, da plastenik je stigao, ovako. Dobila sam kombinovan frižider. Dobila sam dečji krevet. Dobila sam za spavaću isto. Sa dušekom. Krevet, zamrzivač, veš mašinu, što sam još dobila, i ove kombinovane frižider, i 6 stolica, i sad u zadnju turu, kao još uvek je nešto ostalo, još jedan kotrosjedić za jednu osobu. Znači nameštaj? Da. I dve betonirane staze, rekli ste. Da, to sam vam rekla, tamo, ta sa strane i od osta. Ja kažem, ja sljedeći put bi tražila kultivator da mi daju, će me da obradi bravo. Nekoga da vidim kako se kopa. Pa nije nemoguće. To preko UNDP-a mislim da ima nešto, da pratite te konkurse. A možda ti preko opštine? Izborit ću se, ja i sve samo preko opštine. Ne, dobro, sad sam dobro sa predsjednikom opštine, sad ga uvažava malo. Jedno vrijeme nisam ga uvažavala, nisam ga, malo te ne znam svašta sam uvažavala. Ali sad, pošto je uspio zid da napravi, ajde, žao. Koji zid je napravio?
zid, ovaj putne zemljište, taj se zid sve srušio, naš zid se srušio, ali to spada u putno zemljište. Ja sam je godinu i pojurio, jer sam im rekla da ću im tužbu podneti. Jer sva voda je u placu i plastenik prethodno mi bio. I komisija izašla i se oni razvlači i razvlači, onda kad sam rekla da ću da tužim. Ko se više obradovao za taj nameštaj, vi ili deca? I ja i deca. Kad vi živite 22 godine u jednoj sobici, eto, to je stara kuća, ona se već raspala, bez kupatila. Možda sam i ja kriva što nismo imali kupatilo, mogli smo u špajsu da napravimo. Ja sam neka tvrda glava i onda sam ja rekla, ako sam ja došla ovdje, dok se kuća ne napravi, ako je ikad napravit ću kupatilo, ako ne nikad u staroj kući, to je bilo moje delo. Leti smo ovdje imali bure, na jednu cev popetu, napunimo ga s vodom, tuši. Sada imate kupatilo u kući? Kupatilo sam. Prvo što sam uradila 2013. kad su mi pomogli ti dobri ljudi što su mi slali, ne znam ni ko su, ni šta su, to je bila iz Evropske, ne znam, Francuska, pa iz Australije, iz Nemačke, ne znam ni ko me znao. Samo je bilo, taj čovjek je umro, taj Vranjanac je umro, a rekao mi je 1. maja to izlazi, možda će uroditi Gordana Ploda, možda i neće. Zabeležite pozive, prijavite nam šta stigne, to je bilo malo ne godina dana je trajalo. Samo što do 2012. su došli 30. marta, u stvari na rođendan, novinar je došao. Ja sam došla sa posla, zapalila sveću, pila kafu i oni ulaze. Kao došli smo da odradimo članak. Što znate što, dođete, sedite da popijete kafu, da ne kaže mi se žurimo. To iz Večernjih novosti čovjek? Nisu večernje. Ovo je rađeno za svet, ne znam, nije što. Ovdje nije, u Srbiji Đorđević. Nije to pušteno. Nije li Dušan Đorđević? Umro je, od kičme. Taj čovjek je u...